Dobar dan, ko se užalao leta nije se danas žalio na vrućinu. Trenutno u Beogradu čak 25 stepeni i naredni dan je sunčan i topli, tako najavljaju meteorolozi. Mi u Beogradskoj hronici imamo poseban razlog da se nadamo ovakvom vremenu i sledeće nedelje, ali tome ćemo nešto kasnije. Idemo sada na aerodrom. Tamo je naša Sanja Belović. Sanja, zašto mnogi kažu da u poslednje vreme brže stignu avionom do željene destinacije nego automobilom do Beogradskog aerodroma? Slađo, nije samo problem dolazak do Beogradskog aerodroma, nego kao što možete videti i velika gužva ovde. Teško se ljudi snalaze, iako su ovde postavljene i brošure i postavljeni su i table o kretanju putnika. Parking je pomeren, sve je drugačije, tako da ako dolazite na aerodrom, svakako ćete morati da krenete ranije. Ja se sada nalazim na parkingu koji je postavljen, on je nešto smanjeno kapaciteta i trenutno je za iskrcavanje putnika. To je zapravo deonica koja vodi dužinom celog terminala je zatvorena sada za saobraćaj, pa vozila nemaju pristup sada onoj glavnoj aerodromskoj zgradi gde smo mi navikli da nas neko iskrca sa sve prtljagom kada dolazimo ili kada krećemo na neki put. Takođe, smanjen je kapacitet parkinga, kao što sam rekla, ispod samog terminala, te se zato i stvara ovako velika gužva koju možete da vidite. Ovo je sada upravo prostor za to kratko zaustavljanje, znači samo jedan minut radi iskrcavanja putnika i to se sada nalazi praktično preko puta terminala 1 do parkinga. Za duže zadržavanje vozila, praktično ako bi želeli da se parkirate pa da nekoga otpratite do aerodromske zgrade, parking je sada preko puta robno-carinskog magacina kao i garaža uz besplatno zadržavanje do 10 minuta. Inače, ono što je važno da kažemo da su uspostavljene i dve nove linije, zapravo dva autobuska stajališta ispred terminala 1 za putnike u dolasku i u blizini terminala VIP za putnike koje su u odlasku. A kada su u pešaci u pitanju, ulaz u pristaništvu zgradu omogućen je putem terminala 1, dok je za putnike u dolasku otvoren samo izlaz iz zgrade prema parkingu. Ono što sam rekla da jeste i unutar same zgrade su postavljene i brošure i table sa tokom putnika kako bi trebalo da izglede. Evo, možete vidjeti i ovde je sve zapravo na samoj ogradi napisano gde su dolazci, gde su terminali, kako putnici treba da se kreću, ali verujte, ovde glavnu reč i pravu informaciju možete dobiti od radnika obezbeđenja. Oni tu vode glavnu reč i verujte, ako želite lako da se snađete, to vam je onako najbolje da njih pitate. Inače, ako krećete na put, svakako topla preporuka da krenete ranije i zbog parkinga i zbog kompletnog ovog prostora koji je potpuno drugačije raspoređen. Slađo. Hvala ti, Sanja. Ko je razumeo, razumeo. Ko nije razumeo, mapu u ruke, pa polako. U Beogradskoj hronici danas gledate i sledeće. Generacija koja je poslednje tri godine bila retko u školskim klupama, polagajući je za nepuno dva meseca malu maturu. Bilo im je teže da prate nastavu, da li će i matura zato biti lakše. O njima danas broje društvene mreže. Kakva priča zaista stoji za neobične fotografije mladenaca u autobusu na liniji 26. Ekskluzivno za Beogradsku hroniku govori tek venčani bračni par Ćosić. Tanja Bošković je uvek istovremeno više umetničkih identiteta i veština spojenih u praksu umetnosti glume. Tako su njene kolege iz Atelija 212 obrazložile zašto baš ona treba da dobije nagradu Žanka Stokić. Dobitnica ove prestižne nagrade, Tanja Bošković, je gošća Hronike. Jeste da se zove naselje Bele vode, ali parkić za decu ne mora da bude pod vodom. Pritom, niti je bela, niti je čista. Građani se žale na nadležne, a komunalci kažu da je na građanima da ne bacaju smeće u odvodne kanale. Mi smo otišli da proverimo ko je u pravu. Deo parka u naselju Bele vode pod vodom. Zaobilazimo, pošto tamo i postoji već jedna paleta preko koje se prelazi, jer napravilo se tu, da kažem, već bara, tako da ne može normalno da se prelazi tu, što je
problem generalno svima, a posebno majkama sa decom. Već godinu dana flaše i smeće u vodi, tvrde stanari. Tu sliku svaki put kada izađe iz kuće vidi Vera Milošević koju ograda deli od parka. Zatekli smo je kako kosi travu u dvorištu, dok je juče, kaže što inače radi s vremena na vreme, sama čistila odvodne kanale u parku. Pa čistim, evo vidite, ja sam ovde malo, stalno ja čistim, evo sad ću da uzem, evo pogledajte, sad ću da uzem metlu, nego prvo radim ovde u dvorištu. Ja sve održavam, ova staza vidite ovde, to da ja ne održavam, to bi bilo ko tamo. Ne bi ništa bilo. Treba napomenuti da je ovo izvorska voda i da nije za piće. U vodovodu su nam rekli da problem nije do njih. Takav odgovor dobili smo i od Zelenila Beograd. Kažu da nisu nadležni za ovaj park i uputili nas na opštinu Čukarica. U dopisu koji smo dobili od opštine piše da je park na inicijativu građana više puta uređivan, a da su se odvodni kanali ponovo zapušili zbog smeća koje se u njih baca. I građani su saglasni da ima nesavesnih osoba koje bacaju smeće, ali smatraju da bi održavanje jedinog parka u ovom delu naselja ipak trebalo da bude redovnije. Kao što Zvezdarci imaju svoju šumu, znači postoji Ada, ovi u centru imaju Tašmajdan, Košutnjak je tu, eto gde sam duži niz godina i živao, tako da ovo bi svakako nama značilo da kažem da imamo neka mala pluća ovde u kraju. Ipak, od juče kada smo najavili dolazak nadležnima, nešto je urađeno. Visoka trava je jutros pokošana. Iz opštine Čukarica su nam obećali da će zajedno sa Beogradskim vodovodom u najskorijem roku otpušiti kanale i ukloniti otpad, a da je onda na građanima da čuvaju i ne uništavaju park. Evo sada i vaših fotografija. Komunalci treba da čiste, ali mi treba da čuvamo. Slična priča i na Voždovcu. Tokom noći polomljene su klupe na Voždovcu, ulici Vojvode Stepe, između brojeva 112 i 114. Juče su sve tri klupe bile cela, jutros iznenađenje za sve prolaznike. Niko ne zna ko je to uradio, ali nema opravdanja za vandalizam, kaže naša gledateljka Kaća Pakaški. A junski ispitni rok samo što nije, biblioteke još uvek skoro prazne. Pamtimo redove prethodnih godina kada se na slobodno mesto čekalo od ranog jutra. Da li su se navike studenta možda umeđu vremenu promenile? Redove ispred Narodne biblioteke sve do fontane pamte oni koji su nekada još od 7 sati strpljivo čekali da zauzmu svoje mesto. Jutro su 9 praznih skoro 600 mesta. Izgleda da je za mnoge studente i dalje praznik. Oni koji su tu kažu. Ako dolazim u učitavnicu, zato što mi odgovara atmosfera, prijetno je, kako da ljudi se mrdaju, ne smeta mi, mogu da se fokusiram na gradivo koje učim, inače spremam specijalistički ispit iz interne medicine, lekar sam, a kod kuće imam malo dete, pa mi onda ovde stvarno dosta znači da učim. Ovde sam našao najveći mir još od prve godine studija i prosto mi najviše odgovara. Učim osnove geologije, idem na poljoprivredni fakultet u Zemunu. Ne moram rano da ustanem, uvek ima mesta, pošto je čitalnica najveća koja postoji u Beogradu i Srbiji. U Narodnoj biblioteci se mogu pohvaliti jedinstvenom kolekcijom knjiga, pa čak i minijaturnim, veličine do 90 mm. Kada bi se pravila statistika, za svakog stanovnika Srbije ovde ima bar po jedna knjiga, ukupno 7 miliona knjiga. Narodna biblioteka je nacionalna biblioteka Republike Srbije i ima oko 5 miliona jedinica bibliotečko-informacione građe i negde oko 2 miliona knjiga, jer mi smo i depozitna biblioteka i čuvamo sve ono što se od 1832. godine, kada je biblioteka osnovana, sve što se prvo štampalo na teritoriji Srbije, od 2011. godine sve što se izdaje da izdavač sa teritorije Republike Srbije. U univerzitetskoj biblioteci atmosfera je radna, podlači se svaki pasus. Dok se uče, nema šale, zahteva se potpuna tišina. To je sada, naročito pre ispitnih rokova ili kad su neki posebni trenuci, onda ne možete doći do mesta, ali mi smo malo napredili taj sistem rezervacije, obezbeđivanja mesta, evidencije, tako da studentima bude malo lakše. Učenje u čitaonici podrazumeva i nekoliko šolica kafe u pauzama. Tako se sklapaju prijateljstva i najlakše se sazna kako položiti ispit kod strogog profesora. Za sada ove prazne stolice čekaju jun da budu ponovo zagrejane.
Ja, sada ćemo malo onima koji treba da preskoče još stepenika do ispitnih rokova na fakultetima. Njih je oko 65.000, nešto malo manje, učenika 8. razreda iz čitave Srbije i oni će polagati krajem juna malu maturu. Ovoj generaciji koja je zbog korone pratila uglavnom nastavu od kuće, bilo je teže. Šta to znači? Da li će matura zato biti lakša? Gost Kronike danas je Branislav Ranđelović, direktor Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Dobar dan. Dobar dan. Pa hoće ili neće? Onima koji su učili bit će lako, onima koji nisu učili bit će teško. Ali zadaci se uvek rade prema standardima i onako da celoj generaciji budu ravnomerno raspoređena znanja. A jeste uzeli u obzir to da su oni praktično zadnje tri godine bili na online? Pa ja bih vas tu ispravio i ste rekli, ova generacija je bila tri godine. Prvo nije tri godine, nego godinu i po, a drugo nije samo ova. Kao godinu i po? I ona tamo generacija. Pa to je s prekidima sve. Sve ove generacije sada koje su osnovne u školi, sve su imale određenu... Praktično pet. I ne bih rekao da je to prekid. To je bio drugi vid nastave. Prekid je bio davno, 99. godine, pa su deca završila tu školsku godinu. A ovo sada deca su imala sve vreme priliku da uče, samo u izmenjenim uslovima, onako koliko je to bilo moguće u datim okolnosti. Dobro, nećemo sad da polemišemo da li je isto online ili je isto sedeti na času 45 minuta uz predavanju profesora. To je neka druga tema. Mi sad pričamo o njihovoj maturi. Jeste vi imali sve to u vidu kada ste pravili testove? Naravno, samo što Zavod kao zvanična državna institucija koja se bavi pripremom tog testa mora da se ponaša u skladu sa propisima i u skladu sa standardima. Tako da se ovi zadaci ne rade u skladu sa onim kakva je bila nastava u prethodnoj godini. Mi možemo malo da podesimo zadatke. Jeste ih malo podesili, to vas i pitam. Računamo da se deca ipak jedan veliki period ove školske godine vratila u normalne okolnosti i da već možemo polako da vraćamo one navike. Ta deca treba da imaju znanja za budućnost i mi nećemo njima učiniti nikakvu uslugu ako damo ekstremno lak ispit za malu maturu, pa da onda svi imaju po 90 nešto bodova, pa da bude onda problem sa upisom i da to bude lažna slika njihovog znanja. Tako da je posao ove male mature, između ostalog, da napravi način da zvrsta đake, da svako dobije odgovarajuću školu i da deca zaista imaju pravo merilo svoje znanje. Dobro, čekajte. Znači, niste popustili uopšte, testovi neće biti lakši, niste uzeli u obzir to što su bili malo na online-u, malo na redovnoj nastavi, ili tako? Ovako. Ovi zadaci koje sada deca treba da imaju u junu, ti zadaci su spremani još prošle jeseni. Kod nas se uvek više meseci unazad radi. Recimo, ova proba koja je bila sad maratona je spremljena još prošle godine. Naravno, u istom su stilu. Čak je skoro identični broj otvorenih i zatvorenih zadataka. Na isti način, prema istim standardima se radi. I ja sam siguran da će junska mala matura biti prava slika znanja ove generacije. Mi stalno pokušavamo da onu probu napravimo da bude malo teža, da bi se na neki način deca malo uplašila, da je bilo to bolje za njih, da bi iskoristila zadnja 3 ili 4 meseca pripreme da se još bolje pripreme za završni ispit. Iskreno se nadam da smo i ove godine to uspeli i da će sada na maturi u junu, koja je ove godine 27. 8. i 9. juna, deca pokazati bolje znanja, imati još bolje rezultate i zadovoljno upisati škole koje žele. Je li nosi Vukova diploma 5 bodova ili ne? Ja sad to ne znam, to radi ministarstvo, to nam je naš deo posla. I vaš savjet u jednoj rečenici, svi su sad u traumi, i roditelji, i deca, i svima je problem mala matura. Pa savjet, evo, pozvati i roditelje, i decu, i nastavnike da malo spuste loptu oko te mature. Nije to tako strašan trenutak u životu, jednostavno treba malo relaksirati decu. Ali je stresan. Neće na maturi biti ništa što nisu učili u školi. Sva deca koje su vredno učili u školi, koje su pratila nastavu, u kojoj god formi da je bila nastava, neće imati problema da tu maturu rade, kao ni prethodne generacije. U jednoj godini, na jednoj maloj maturi, kakve god zadatke da damo, mi ćemo na pravi način razvrstati đake u toj generaciji. I za njih je to najbitnije. Koliko je to lakše ili teže u odnosu na prethodne 2, 3 ili 4 mature, to je važno nam u sistemu da bismo pratili koliko se dobro iz generacije u generaciju radi. Tako da ne treba decu opterećivati većom težinom ili lakšim zadacima. Deca neka uče ono što su učili u školi, ono što imaju u zbirkama, neka uče na osnovu testova od prethodnih par godina i neće imati nikakvih problema na maturi. Znate šta, ja i dalje verujem da ćete vi biti nežni i blagi prema njima, da ćete sve uzeti u obzir, a kad prođe matura, onda se vidimo da pričamo kako ste bili, strogi ili malo blaži. Hvala vam puno što ste danas bili s nama. Hvala vam na interesovanju.
U Srbiji je za prethodna 24 sata registrovano još oko 600 novozaraženih koronom, a testirano je skoro 9200 ljudi. Preminulo su 4 osobe. Na bolničkom lečenju je 346 pacijenata, na respiratorima 23. A od 7 mostova, koliko je planirano da se izgradi u Beogradu do 2030. godine, do kraja ove ili početkom sledeće, počeće gradnja 2 mosta i još jednog tunela u gradu. To je najavio zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Mi smo danas razgovarali sa stručnjacima o tome koliko to može da utiče na smanjenje gužve u saobraćaju, ali i na zagađenje vazduha. Zamislite da za nekoliko godina u Beogradu nema velikih gužvi, čak ni onda kada počne školska godina i da gazela petkom popodne ne bude mesto gde između automobila ni motocikl ne može da prođe. Deluje nemoguće, ali to bi možda i moglo da se dogodi. Ipak, za to je potrebno mnogo vremena i ulaganja. Po jedan novi most sigurno na Savi i na Dunavu, a postoji ideja i za treći. Neke naše analize govore da nam je potreban još jedan most na Savi. Razmišljamo o poziciji na kraju blokova Novog Beograda, znači negde u zoni naselja Ivana Ribara. To je nešto što bi verovatno bilo najkorisnije kako bismo ovaj deo Novog Beograda i Surčina prebacili na drugu obalu Save i u tom smeru i razmišljamo. Tri nova mosta bi mnogo pomogla Beogradu, ali i stare treba obnoviti. Najkritičniji je Pančevački, kome je odavno potrebna potpuna rekonstrukcija. Rokovi i prioriteti postoje, tvrde iz grada. Očekujemo da prvi most koji bude u funkciji jeste Savski most. Neki okvirni period je kraj 2024. godine, početak 2025. Nadamo se u 2025. da postoje šanse da bude gotov i most na Adi Huj, obzirom da je to dosta urgentno, kao što sam rekao, zbog rekonstrukcije Pančevačkog mosta. Sa građevinskog fakulteta, koji decenijama učestvuje u velikim gradskim projektima, kažu da su ideje i projekat o novom mostu na Adi Huj nastali još krajem 80. godina prošlog veka. Kada bismo imali taj novi most, onda bismo, što smo malo čas diskutovali, mogli u sasvim nekim novim okolnostima, saobraćajnim, organizacionim, da pristupimo i temeljnoj rekonstrukciji Pančevačkog mosta. Evo, to je ono što bih mogao neposredno kažem, sada da kažem o tom jednom mostu, kako ja vidim, ipak jednu, da kažem, važnu gradsku potrebu. Kada se on postavi, tada imamo, da kažem, vrlo ozbiljno povezan taj deo Beograda koji ostaje sa severne strane, sa leve strane Dunava, i onda možemo da mnogo lakše rešavamo tu potencijalnu goruću tačku, kao što smo rekli da jeste rekonstrukcija Pančevačkog mosta. Stručnjaci takođe sugerišu da je za određivanje lokacije novih mostova potrebna duga i ozbiljna analiza, kako bi se saobraćaj što ravnomernije rasporedio. Svi se nadamo ne previše duga, kako bi se snovi o Beogradu bez saobraćajnih gužvi s početka ove priče ipak ostvarili. Vrabac je decenijima jedan od zvaničnih simbola Beograda, a poslednje istraživanje je pokazalo da ih u centralnoj opštini Stari grad ima samo 1600, da su tamo najbrojniji. Gde su nestali beogradski vrabci? Nekada je simbol Beograda bio baš vrabac. Naših raspevanih komšija sa gradskog asfalta svake godine je sve manje. Ima više razloga, ali za njihov sve ređi cvrkut, odgovoran je i loš vazduh. Studije su pokazale da povećana koncentracija teških metala, pre svega olova, povećava izloženost vrabaca, odnosno osetljivost vrabaca ptičoj malariji. Tako da je ta infektivna bolest zapravo povećava smrtnost kod vrabaca, ona je u direktnoj vezi sa zagađenjem vazduha. Nad Beogradom lete dve vrste vrabaca, poljski i pokućar, koji je dobio ime po tome što vekovima nastanjuje objekte u kojima žive ljudi. Međutim, zbog modernizacije danas ima sve manje prostora za svoje gnezdo. Jedan od razloga zašto vrabaca sve manje ima u gradovima je što mu ne odgovara struktura staništa. Znači, u periodu gnežđenja za vrapce je izuzetno bitna malogušća vegetacija, jer oni u toj vegetaciji pronalaze insekte kojima hrane mladunce, a nažalost u gradovima te vegetacije sve manje ima. U Beogradu nestaju stare zgrade, stare kuće koje su imale šupljine, okapine, šindru, crep, napukli, gde su oni mogli da se zavuku, smeste svoje gnezdo i na taj način žive blizu nas.
Beogradske simbole možemo sačuvati odgovarajućim kućicama koje bi trebalo postavljati na stambene objekte, ali i tako što ćemo im davati odgovarajuću hranu poput žitarica, objašnjavaju stručnjaci. Nije iznenađenje da vrabaca ima sve manje. Naši sugrađani to i te kako primećuju jer im zapravo nedostaje taj cvrkut koji ih svakog jutra budi, a to je posledica toga što naše okruženje više nije onako okruženje kao u Beogradu pre 50 ili 60 godina, kada ste u Beogradu mogli da vidite možda i neke konjske zaprege, mnogo više, da kažemo, vozila iz kojih su ispadale žitarice koje su zapravo bile hrana za naše prve pernate komšije. Istraživanje Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije iz 2019. godine pokazalo je da najviše vrabaca ima tamo gde Beograd još liči na onaj stari, u blizini Zovrata i na Kalemegdanu, zbog toga što, kako kažu, tamo ima više žbunja i kvalitetne hrane. I sutra u Beogradu pretežno sunčano i toplo, najviša temperatura 26 stepeni. Meteorolozi najavljuju slično vreme do kraja nedelje. Slede Beogradske vesti. Na konkurs za upis deca u vrtiće stiglo je oko 500 prijava više nego što ima mesta. Ali Beograd će ove godine sigurno biti bez liste čekanja, rekao je zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Dodao je da je umeđu vremenu otvoren novi vrtić na Čukarici, a vrtiće na Bežanijskoj kosi i Zemunu se završavaju, pa će mesta biti više. Manifestacija Maj mesec matematike održat će se od 10. do 31. maja pod sloganom Više od igre. Posvećena istraživanju, upoznavanju i primeni matematike u svetu oko nas. A detaljan program predstavljen je danas u Naučnom klubu Beograda. Tanja Bošković je uvek istovremeno više umetničkih identiteta i veština spojenih u praksu umetnosti i glume. Tako su njene kolege iz Atelja 212 obrazložile zašto baš ona treba da dobije nagradu Žanka Stokić. Dobitnica ove prestižne nagrade, uvek moja draga gošća, Tanja Bošković je danas ovde u Hronici. Dobar dan. Dobar dan. Čestitam pre svega. I kad smo se videli poslednji put, ja uopšte nisam imala pojma da ste vi dobili Žanku, a vi niste hteli da se hvalite pre vremena, što bi se reklo, pošto vam nagrada još nije uručena. Hoćete sami da kažete obrazloženje ili da ja pročitam deo još obrazloženja? Hvala vam. Pročitajte obrazloženje. Veoma sam se iznenadila kad sam ga pročitala. A kako ste vi odreagovali kad ste pročitali njihovo to obrazloženje? Kad vas kolege tako pohvale, to je... Znate, ja znam da ja nisam dostojna te nagrade. Znam da nisam dostojna ni Žankinog dara, ni Žankine strahovite nesreće. Ono što mene može da usreći ovom prilikom je da ću sledeće dve godine da se staram da ne zaboravimo Žanku nikada. Ja sam, znači, sada postala čuvarka uspomene na najveću srpsku glumicu. Znate, mi smo dužni, sve mi koje možemo da dobijemo ovu nagradu, a mogu samo žene da je dobiju, da svaki put ponovimo i kad god se bilo gde nađemo, da spomenemo veliku nepravdu koju je država Jugoslavija učinila toj ženi. Lišila ju je građanskih prava, a bila je glumica koja je samo radila svoj posao. Osim toga, ona je bila muza jednom Nušiću. Njena publika se nje nikada nije odrekla. Ali čekajte, Tanja, i vi ste muza mnogima bili, ni vaša publika se vas nikada nije odrekla. I pre nego što su se kamere uključile, ja sam vas pitala kako je moguće da posle toliko godina rada, toliko predstava, toliko serija, toliko filmova, ma toliko takve karijere, kako ste i dalje tako puni energije? Kako ste i dalje tako puni entuzijazma i uđete ovde i unesete nam radost u studio? To je duša od lude glave. Pa čekajte, od lude glave i radosti. Pozitivno lude glave. Ja sam dobila radost na dar od Boga.
Prosto, radost je nešto što je pokretalo čitav moj život i kad sam padala i kad sam mislila da uzlećem ne znam kako i kad sam saznavala stvari i kad sam se mučila i kad... Ja sam prosto radosna. To sam dobila od roditelja na dar, od... to sam dobila od prijatelja mojih. Mm-hmm. Znate, od svih mojih partnerki, partnera i svih onih fantastičnih ljudi koje sam zagalila. Znate, hoću da vam se pohvalim. Pohvalite baš na današnji dan. Ja sam igrala sa Zvonimirom Rogozom, koji je rođen 1887. iste godine kad i Žanka. Ja sam s njim igrala u okupaciji u 26 slika, ali sam igrala i sa Arsenijem Tubićem, koji je recimo 94. i sa Minom Nenadović, koja je 2000. Čak sam igrala sa Arsenijem Arsićem, koji je imao godinu dana kad smo mi igrali. On je sad jedan 17-godišnji momak. Znači, zapremam gotovo vek i po ljudi. Oni su moja radost i to je privilegija, znate. To je, od toga crpite energiju strahovitu. Nema, čini mi se, glumca na ovom jeziku. Znači, računam i hrvatske i slovenačke i makedonske glumce sa kojima nisam igrala i nema veće livade na kojoj nisam igrala. E sad moram da vas pitam jednu stvar. Koliko dugo, sigurno nemate pojma koliko ste odigrali uloga i nemate pojma koliko je to, to bi bilo stvarno besmisleno da vas pitam. Koliko se pamte tekstovi? Dugo. Koliko? Beskonačno dugo. Kad bi morali se vratiti u neku svoju staru predstavu, koliko bi vam trebalo da obnovite? Možda jedno popodne. Jedno? Neverovatno kako ne mozak, moj mozak ne upotrebljava se za te stvari, telo pamti sve te tekstove, sve te situacije i sve se nekako vrati na mesto veoma brzo. Kad se promene partneri, to je onda zbunjivanje i malo je drugačije. Ali kad je to ista podela, samo telo radi dalje i sve se vraća. Sve se vraća na ono što je bilo ili čak i bolje nekad. Mada je najbliža sam pameti kad ćutim. E dobro, pošto ste vi uvek neko ko donese radost ovde, bićemo s vama osmog, naravno, kad vam bude uručena nagrada. Ajde samo da nam kažete. Kako beše? Kako ste mi ono rekli? Osmeh i zaboravimo šta? Sve. Sve zaboravimo? Sve. I to je najvažnije. Apsolutno, zaboravljajte sve. I strašno je važno, to hoću da vam kažem danas, radite ručne radove. Aha. Ručni radovi ženama vraćaju samopouzdanje i vrlo brzo vide kako to nešto što su one kreirale raste. To je jako važno. Kreacija. To ću da A zaboravite na pamet. Pamet ubija lepotu, ubija energiju. To kad počnete da tulite i da vam je muka i da vam nije dobro i da brinete. Nemojte da brinete. Gospod jedan postoji i on će da brine za vas. Sve će da obavi kako treba vama. Ja tako živim i tako se radujem i tako živim među ljudima i tako ih grlim. Divna poruka za kraj ovog razgovora. Hvala vam što ste danas bili gost Hronike. Vidimo se osmog. Hvala vam, Tanja. Savski most praktično je blokiran danas posle 16 sati. Razlog je u isto vreme bio prilično simpatičan, ali i bizaran. Jedan labud je blokirao saobraćaj. Sanja, kako je razrešena ta situacija? Pa vrlo lako je razrešeno. Svi su bili jako strpljivi i autobus gradskog saobraćajnog preduzeća i drugi vozači jednostavno su sačekali da se gospodin labud prošeta po mostu i da se sam skloni. Nikoga nije terao. Sve je to onako prirodno, lepo prošlo i saobraćaj je odblokiran. Tako da kažeš, kao što si rekla, simpatičan razlog. Inače, kad smo kod saobraćaja, možete vidjeti iza mene da autoput odlično stoji u oba pravca, da nema više gužve i praktično
praktično tako na svim centralnim gradskim ulicama. Da podsjetimo da je sutra Đurđevdan, slava mnogih Beograđana, tako da iz Uprave saobraćajne policije apeluju da budete pažljivi, da ne vozite pod dejstvom alkohola. Ako već pijete alkohol, da ne sedete za volan. Inače, danas, što se tiče vremena, maksimalna temperatura je bila 25,5 stepeni, gotovo 26 stepeni, i kažu da nas tako lepo vreme očekuje i sutra. Toliko slađo za ovu emisiju. Hvala ti, Sanja, na uključenju. I kao što sam rekla na početku emisije, mi u Hronici imamo poseban razlog da se nadamo ovakvom vremenu i sledeće nedelje, 13. maja. O tome smo pričali. Ponovo se družimo u Savskom rukavcu da proslavimo 100. rođendan Veslačkog kluba Crvena zvezda i da revijalnom trkom najavimo nastavak manifestacije Veslam za svoju školu. Pravit će nam društvo glumci, pevači, sportisti. Dođite da se družimo, a evo i specijalne pozivnice. Pozdrav veslačima, gimnazijalcima iz evo, američkog Beograda, da kažem, od Nikole Jakića. Pozdrav. Sve maturante koji će učestvovati u akciji Vesla za svoju školu puno pozdravljam i želim puno sreće da se lepo provedu i sve najbolje. Svim učesnicima akcije Vesla za svoju školu želim lep početak proleća, želim lepo vreme, želim da pronađu jedan predivan deo i period svog života koji će posvetiti reci i da uživaju i da nešto novo nauče, zato što smatram da je akcija predivna. Pozdrav za beogradske maturante. Pobeđuje baletska škola. Pozdrav svim školarcima. Ja sam Andrija Pralinović. Podržavam akciju Vesle za svoju školu. Gimnazijalci, navijam za vas. Vesle i pobedi! E dobro, o tome ćemo još do 13. a o njima danas bruje sve društvene mreže. Kakva priča zaista stoji za neobične fotografije mladenaca u autobusu na liniji 26 objavljenom na Instagram nalogu Srbija Live Beograd. Ekskluzivno za Beogradsku hroniku govori tek venčani bračni par Ćosić. Dragi Ćosić, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja vam najpre čestitam. Najpre vam čestitam. Vi ste u braku koliko? 4-5 dana. 1. maja ste se venčali. Da, 4-5 dana već. Peti dan danas. I kako izgleda bračni život? Zanimljivo, turbulentno nama za sad, ispunjene nekim dešavanjima konstantno ovih 5 dana, ali mislim da je ovo danas, od jutra što se desilo, zaista bilo vrhunac. Dobro, danas sve društvene mreže pa i mediji bruje i pričaju o vama. Pretpostavljam da to niste očekivali, ali kako je do toga došlo uopšte? Mi smo bili na fotografisanju u Beogradu iz razloga što smo se mi 2014. godine upoznali u Beogradu, dok sam ja studirala u Beogradu, a Ivan je studirao u Novom Sadu. I prve dve godine ta veza je bila na daljinu i Beograd je nekako bilo mesto gde smo se mi uglavnom nalazili i imali smo želju da to dodatno fotografisanje obavimo upravo u Beogradu, da ovekovačimo neka ta mesta na kojima smo se kretali i šetali zajedno dok smo živjeli u Beogradu. I kad smo završili fotkanje oko 21 čas, pošto smo jako kasnili, neki prijatelji su nas čekali na večeri u restoranu, tako, pošto sam ja navikla živeći u Beogradu da koristim gradski prevoz i ohrabrujem sve da koriste gradski prevoz i bicikle kada je to moguće, nekako je logičan sled bio da sačekamo 26. da nas odbaci do Dorćola gde nam je bio restoran i gde su nas čekali prijatelji. Moram samo nešto da pitam. Je li se Ivan malo stidi ili je to na venčanju ko je koga, ono zlatno pravilo ko koga nagazi na venčanju, ili ste to preskočili? O čemu se ovde radi? Nisam želao da ju upadam u reč. Do fotografije u autobusu je došlo prosto slučajno. Neki ljudi su nas čak pitali da ste vi namerno ušli u autobus da se fotkate ili da napravite neku šalu ili nešto. Ali zapravo smo bukvalno koristili gradski prevoz onako kako treba se koristi, da pređemo brzo od tačke A do tačke B. To nam je nekako bila najzgodnija opcija. Tu smo se našli, autobus je naišao, mi smo prosto spontano ušli u njega, dve, tri stanice do tog restorana. U autobusu je bilo svega nekih troje, četvoro, možda putnika drugih. A jesu vas gledali čudno? Pa više su nas gledali onako ispod oka stidljivo, ali nismo...
nikakav, nikakvu povratnu reakciju u smislu da su nas uopšte nešto registrovali, da smo mi sad nešto pretarano drugačiji. Što je bila drugačija situacija dok smo šetali kroz grad i fotkali se. Smo bili prilično spontani i neposredni tokom tog fotografisanja, tako su ljudi prilazili, čestitali nam. Bilo jako, jako bilo prijatno veče, jako bilo puno nekih tako spontanih i neposrednih momenata, a ovaj ulazak u autobus 26 je zaista bio onako prirodan i sasvim za nas normalan i očekivan. Jedna gospođa. To sam vas razumela i da ste slučajno ušli u autobus i da vam je bio najjednostavniji način da dođete do restorana. Znam da oboje volite ekologiju, ne bih da ulazim previše u vašu intimu, ali je li to negde jedan od razloga gde ste se vas dvoje našli? Zapravo, to je nešto što je, mislim, mi porodično imamo neki rasadnik i proizvodimo biljke i meni je ekologija nekako, kako da kažem, prirodno dolazi u sve što sam ja sa svojom porodicom radio kroz godine, ali zapravo sam se upoznao na nekoj drugoj tematici 2014. na jednom seminaru u Beogradu, ali nekako put nas je naveo da oboje se uvijek bavimo nečim što ima jako veze sa ekologijom. I onda se zaista trudimo da i koristimo maksimalno i gradski prevoz, bicikle, da se krećemo peške po gradu gde je moguće. To je na neki način i naše standardno ponašanje i sinoć nije bio naš svadbeni dan, ali čak i da je bio svadbeni dan, nama je bilo skroz prirodno da iskoristimo autobus kao prirodno. Ali vama je i danas svadbeni dan, svi pričaju o vama. Dragi Ćosić, ja vam želim da vam zajednički život bude divan i nadam se da ćemo se upoznati i da ćemo se sresti ovde u studiju. Hvala vam što ste bili danas s nama ovde u Beogradskoj hronici. Hvala na pozivu. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, mi smo polako ali sigurno došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Ane, sa vama sutra, ja vas pozdravljam i očekujem sledeće nedelje. Doviđenja!